voleo da stalno vidim. Ultra trkač Srbija? Znači, to je nešto što... Prvo, zašto? I zašto? Šta u ovom trenutku ti znači? Zašto si uopšte odgovorio na poruku? Pa to je stvarno bio, znači ja ne verujem kao što kaže ono Dylan Dog, ne verujem u slučajnosti još od ne znam pa ono kaže ili to kaže blog, ali to je uglavnom znači iz tog stripa kao ne verujem u slučajnosti, stvarno ne verujem u slučajnosti, to je postao baš preveliki niz okolnosti i slučajnosti da ja sad kao ne bih odgovorio ne samo na poruku koji se zove internet poruku, nego kao šta znači odgovoriti na poruku, nego odgovoriti ono u smislu angažovati se oko toga. Pa živimo u vremenu negacije. Pa dobro, živimo u vremenu negacije, ali kao ljudi ako ne gledaju kao, mislim, kao ne veruješ ni u šta i ono gledaš to kao to je neka slučajnost, znači da je slučajnost da meni dođe drugar i kaže kao, brate, gledao sam, ne znam, ono, drugi put Machine Gun Preacher, kao moram nešto da uradim, ono, istripao sam se, krenuo sam da trčim sa, ne znam, Bell Hospice-om, da ja onda kažem, ono, posle toga kao, brate, ne znam šta je taj Bell Hospice, znam ljudi iz Beogradskog maratona i samo tamo, pa onda da ja dođem sa Saletom kod njih da ih zateknem onu situaciju, jao, Đilas hoće da nam otme maraton, naš, ono, sindikat, pa da onda u tom momentu kao krenemo to, da ja, ono, znači, krenem s njima tu kao sad ću trčim polumaraton, ne znam, da to se desi, da se sretnemo tamo na kraju tog polumaratona, da posle toga stigne poruka, ja nisam mogu da ne odgovorim na to, to je bio stvarno jedan kao niz ono nekih kao okolnosti koje su išle kao da je, znači, ono, ljudi gledaju hollywoodske filmove, pa vjerojatno misle tako život inače ide, brate, ne ide tako život, znači ono ide sa nizom štucanja, ide, znači ovo je bilo, ja ovo što pričam desilo se u par meseci, znači to je bilo kao okej, ovo je nešto što treba da se nastavi, onda, znači posle toga, kada smo se kao skupili i krenuli da radimo, mislim, meni su se posle toga kao, došao, nisam išao od 2009. u teretanu, dođe kao posle toga Vuk i kao otvori mi, mogo je možda da mi otvori u dnevnoj sobi, ono, znači kao salu za vežbanje, da mogu da vežbam i da trčim kao, znači, znaš, ono, ako je tako, znači, tako je trebalo da bude, znači, neke stvari možeš da kažeš, možda je namestila državna bezbednost, ovo ne možeš, znači, mislim, znaš, kao, možda je mogla namesti kao ultra trkač, ono, pošto tu ima i policajaca i svega, ali kao, ovo dalje sve nije moglo. Evo, budućnost neka? Pa, ko što sam rekao sad ovdje sa spoznajom, ja sam mislio da je kao budućnost išla kao to, okej, ići ćemo kao maraton, pa možda ćemo, ne znam, znači jednostavno znam da ćemo da nastavimo, ja znam da ću ja da nastavim i ja znam da ćemo da nastavimo, jer znam da sigurno već ima dovoljno ljudi koji me ovo postavilo na nekom mestu, ko što sam rekao, a i više od toga, znači, ko što sam rekao tamo u treningu, oni pesmi kao sedne na mesto ko što je slabo me dop, ne u smislu kao droge, kao i obsesije samo, nego heroin je način života, ovo je isto ono način života, jedan od elemenata zašto nije samo da kao ću blame sa sinom, kao neću da izlazim i ja nemam potrebu više ni kad sedim na ono mestu gdje sam okružen kao da svi kao piju ili šta, zato što znam da sutra razmišljam o tome kao šta ću sutra da radim po tom nekom ono pitanju fizičkom koje me stvarno ispunjava možda mnogo kvalitetnije nego što bi me sad ispunjavalo kao popili smo. Sedim tu s vama, pričamo, znači tu sam, okej, ako vama treba da stimuliše to kao popili smo da bismo pričali, nije problem, zato što to sam između ostalog naučio od nekih onda mlađih ljudi, imam drugara Đoleta iz Banja Luki koji ne može, veruješ, čovjek nije u životu probao alkohol, a u svakom društvu u kojem sam bio on je ono najluđi. Znači skapirao sam da ne mora, a samim tim definitivno par puta kada sam stvarno iseo i kad smo počeli da trčimo to i nazrevi i to su bile prilike sutra se onako baš kao obilu glavu. Tako da ako ništa onda stoji kao jedan neki kao kontratek za razmišljanje naš uvijek i pretvara se bukvalno u postoje deo života, ne više kao sad to kao neki trening ili to je ono sve i trening i druženje i bukvalno deo tog dana.
Gde Boško Tako želi- da, sad što ti kažem, ne znam šta će bude kao sledeće, sada kao da mi je neko bukvalno pre 2 godine rekao, kad smo ono trčali sa Jovicom, završavali njegovo 24 sata, da mi je rekao, kao sledeće godine ćete trčati 12 sati, rekao, važi, ali da kao za 2 godine ćeš kao da ideš, da ti kao trčiš ta 24 sata, dobro, važi, okej, kao, znači na čemu si, kao daj meni, kao malo, nije loše, kao. Gde Boško želi da ode kad krene da trči? Pa, korak bliže kad to ispoznaju o kojoj smo pričali, to definitivno, zato što i pre nego što sam, i to nije nešto vezano za mene, znači to je, recimo ja sam čitao, jedno vreme sam onako dosta gotivio, sviđalo mi se na koji se način izražava RZ iz Wu-Tanga i čitao sam, dobio sam, pošto je jedan druga znao to, donao mi neku njegovu knjigu, kad je on objavio knjigu. I on je recimo čovjek kao napisao da je većinu stvari kao koje je smislio, a on je ipak znači dosta ograničenje, da kažem, izvore imao saznanja u toj velikoj Americi, samo zato što je lociran u ono, da kažem, neprivilegovanom kraju crničkom. Došao je do toga u hodu, znači mislim da to kao fizičko kretanje u stvari na neki način nama stimuliše mozak da ga pokrenemo, da ga pomerimo iz nekog mesta. Čini mi se, to mi se ono i pre toga činilo, jer kao dosta puta ljudi kao izađem napolje da izluftiram glavu, da malo razmislim, znači ne znam da ste to primetili, ali dosta se stvari se i ono kaže, ima čak i da je kao reši u hodu, znači uvek je kad se krećeš kao, jer to kao fizičko kretanje ne samo što simbolizuje, nego očigledno, znaš, kao strujenje krvi, ne znam šta, znači tako da trčanje je mnogo bolji vid treninga po tom pitanju, znači svaki kao trening ima neke svoje, ali ja ne mogu sad nešto mogu se bavim razmišljanjem ako sad kao radim neki, ne znam, znači na crossfitu taj kao neki brži, neki intervalni trening, ovakav, ali brate, kad izađem sam sa sobom da trčim, znači ja sam dosta sad, ranije mi je bilo nezamislivo da izađem kao duže da trčim bez muzike. To mi je potpuno zamislivo, čak imam nekad kad mi potpuno ne prija da slušam muziku, nego kao ću ja nešto kao baš bi mogu da razmislim sad o ovome, znači tako da u suštini kad krenem nešto tu da se krećemo, voleo bi da se pomerim iz tog nekog isto kao mesta na kom sam bio pre nego što sam krenuo da trčim, znači korak bliže nečemu, nekom saznanju, nekom rešenju nečega, ne znam, ideji nekoj, tako da kad bih znao šta je pitanje pod jedan, kad bih znao šta je cilj, šta je odgovor, onda bih znao kao tačno kao da idem, ali kao nadam se da idemo u dobrom smeru. Tako je sa svime šta radimo, i sa sindikatom i na kraju kraja i sa poslom i sa vaspitavanjem deteta, ti hoćeš negde da odeš, a sad kao da ideš, ne zavisi samo od tebe, duva i vetar i ne znam, pada kiša, idu neki drugi ljudi, možda se izmakneš.